Drží doli, drží doli. Jo, zamal ty mi jeliš na ty potkaní. Lokomotiva prođe. Oho! Jel ovo bilo skladom ili bez sklade? Ja nisam ništa vidio trašine. Da vidimo šta je vidio Zoran Anđelić, šta je pokazala stoperica. Mijeliću. Nisam zamal, evo te pod konje. Vem ti sunce. Vićem sa Simku, zakon ko si uteku. Dobro, da vidim. Čekaj, sam da upišem.